istim dahom i razmakom. Molimo te, najbistrija pčelo, sve nam o pčelama potanko zazuji. Znam ponešto, ali to se splelo, ko vetrovo dete s vetrom u oluji. Molimo te, ko što ratar moli kišu, pa mu cvetom, pa mu plodom, i kuća i okućnica zamirišu i prodišu. Pokaži nam, graditeljko, a mi ćemo istog časa tajnom tvojom, krunom našom, da pletemo i vezemo crkvu spasa. Da se sunce ustoliči kako nebu i priliči, tu u žiči. Tvoju lavru čeduljicu okrepljuješ cvetnim prahom, a u saću sve crkvica u crkvicu, ozidane istim dahom i zamakom. Kako, pčelo, to nam reci, a naša će deca deci. Blagoživić blagonjemu, zvonar gorčil, malo-malo pa nam otrgnu zvono i pretope u potkovice. Bežite, ludi konji, s našeg posioka. Održ, blagoživić, zvonolivac iz tvrde trepne, sebi nevažan, a svi ga upisali u važne ljude. Učini zvono, prekrsti se, ma i trepavicom da klepne, ono zabruji, da i milome Bogu milo bude. Bio u Rusiji kod onih najboljih zvonobožila, a Rusija sabrala pa pomnožila, u dva reda sve presložila. Šta je kome Bogom dano, u njemu je izdelano. Bog te dao, održao, naš održe, i trajao onoliko koliko zvezde nebo drže. Čelice ti u nedrima ne miruju, mrav kotrlja žišku sunca, da se nađe u tvom žaru. A mehovi starim vetrom potpiruju mladu vatru, održ vatru neimaru. Onaj koji plete vatrom, veze vatrom, zvono lije, on je ono svetosavsko čedo naše i Božije. Svud se kaže, blagoživić blago njemu, gde je crkve, gde je zvona, i on tu je. Dok se grešni i majušni primićemo svevišnjemu, održ veće uz nebesa odjekujemo.